Belica, da, da, ja sam. Da, daj reci kak je mama. Aha, i kaj veli, koliko misli biti bolesna? 1 do 2. Stvarno, mislim. Zlato, znam ja da sam već zval 3 puta, kuješ, ali ono, mislim, dosadno mi je, ne znam, ovoga, je. A pa znam ja da bi mi bilo manje dosadno da imam posao, ali ma naći ću ja, nema problema, da. Da, reci, je li neke tvoja mama veli o tome, neke napravila ili... Niš, a... Da. Ne. U redu je, okej. Ma ne, vidjet ćeš ti da ću ja naći posao. Da, Bela. Ajde, pus. Oće, ja to plaćam. Mislim, stvarno. E, znam. Znam sad koga ću ja nazvat. Daj se javi, Jurak, vragu, mislim, di si, serer na zahodnu. Jura, mogu ti reći, ovo je strašno frustrirajuće. Ma kaj je frustrirajuće? Pa osjećam da mi gori pod petama, kužiš. Mala, ja ti niš ne osjećam, imam dobri cipel. Misli, koja si ti budala, pa nisam ni... Hoću reći, kuš, da pod hitno trebam pronaći nekakav job. A to da. Glej, raditi se mora, to... Bre, pa to mi je i Bela mi je rekla, kuš, da bude me napustila ak ne nađem nekakav job. E, a sad je prava prilika za to. A kakva prilika? Pa mislim, sad je prava prilika, kuš, otišla je k roditeljima dolje u Dubrovnik, kužiš, i sad prije nek se vrati, kuš, bi ja trebalo pronaći nekakav posao. A imaš ti kakvu ideju za kakav poslić? Ne znam, mislim, daj, Jura, da imam nekakvu dobru ideju, onda ne bi tebe pitao za to, jel? No, kako možeš tako podcjenjivati? Pa kak ja te mogu tako podcjenjivati? Pa osim toga, ajde, reci, jel imaš ti kakvu dobru ideju za posao, a? Ja nemam, ali imam grof. Grof? Kako znaš? Pa on ti uvijek ima neku dobru ideju. No šta, mislim, da, znam. Osim toga, s njim nam sve uvijek propadne. Ma nije, gle. Hrda, ali on ima dobru ideju, mi nemamo ideju, ne? A mogli nemamo ni za pivu. A je? Te, momci, imam jednu super ideju. Zbilja? Sam ti lepo rekao. U stvari, to nije ni ideja, to je više projekt. Dobro, kakav projekt, daj reci? Farma. Što, kakva farma? Tu je jedna mala, krasna, blizu Zagreba. Čekaj, grof, šta, hoćeš reći da ti imaš farmu? Da, dobio. Dakle, na lotu? Ma jok, dobio na samrti. Nemoj mi zafrkati, kaj neko ti je umro. Je umro vlasnik, moj kum, Purku. Ma nisam ja znal da ti imaš kuma tu blizu Zagreba, grof. Jel, sad ga više nema. Ma dobro, nije mi on sad bio ono pravi kum, nego ja sam obavljao neke poslove za njega i čovjek umre i puf, ostavi mi farmu. Farmu, jel? O, bože, čekaj sad, mislim i ovoga, sad je to tvoja farma, ono, mislim, to je, ha? Je, moja farma, nego, pazite sad, tamo mi prekostra dolazi komisija da vidi kako farma radi. Radi. Aha, i, mislim, i kak radi? Nikako. Slušaj, ako mi vas dvojica pomognete da ja oživim farmu na taj jedan dan, ja vam dam postotak. A postotak od čega? Od poticaja. Dobro, kakvog poticaja? Pa ovog poticaja što daje Ministarstvo poljoprivrede, Pankretić, on daje poticaj. Pa čekaj, grof, kak ti znaš da boš ti to dobro? Pa vas dvojica ćete mi pomoći. A niš, grof, gledaj, mislim, mi smo spremni ti pomoći na toj farmi, oko te farme, kužiš. Ali, stari moj, sve ima svoju cijenu, kužiš. Ferdo, ja sam u biznisu, ja sve razumijem. E, to mi je drago. 10%. Ček, a zakaj je tako malo? Tebi je 150.000 kuna poticaja, malo. Nije, jel? Nije. Ostalom, da mene nema, tog ništa ne bi bilo. Znaš kaj, hvala ti, grof. Zahvali ti mom pokojnom kumu. Ne, hvala ti, kume, ko brat. Gledaj, bebe, ovo se toga jura. Pa kad bi mogli malo probati s tom farmom, kuš? En friški zrak, malo ono, šljakica, malo razgibavanje, pureki, pajciki. A mogli bi povesti dame? Pa što će ovdje malo izađu na zrak, na farmu? A to nije to loša ideja, no međutim, Bela je spriječena, ona je odsutna, ne vre ići, kuš. A znam da bi baš bio se farma veselila. Moja Lili, mislim, ona ti se boji nekih određenih životinja, znaš. Šta se boji, svinja, koza? Ne, kokoši.
A konkurencije? Slušaj, ti nju i reci da idemo na jednodnevni izlet u prirodu. Ono, ko ferijalci, sjećaš se ono što su prije, onako. Halo, Velica. E, Zlato, ja sam. Opet ja, da. Dobro, ništa, ali pazi, imam iznenađenje za tebe, da. Znaš ti, ovoga, kakve to čujem glasove? Sa, mamu zanimaš, šta ću ti ja reći? Ma daj ju makni u... Tam, sa stranu nekud. E, slušaj, Zlato, jesi? E, slušaj me. Znaš ti, imam posao. Na farmi. Pa nemoj se sad smijati, Bela. Ne, stvarno ti velim, radim na farmi. Da. Pa to je odličan posao. Vidjet ćeš, da, samo sam te... Molim? A ništa, htio sam te samo razveseliti. Dobro, ajde onda. Neću te ja prekidat više, samo se ti odmori ako si um. Ajde. Aha, da, aha. Pusa. Moje. Zvonček, stari, kaj ima? A ima računić za struju, za vodu, za grijanje. Hoćeš jedan? Ne, hvala, bar Bog da su se svojih rešili. Nego kaj vidim, danas si mi opet malo si posavgal, ha? Ko ja? Ne, ja ne pijem više. Da. Dimanje. Je, samo moraš paziti, znaš, da ne posiješ te račune negde bez veze. Nema šanse. Već sam ih pol posijal. Kaj, već si ih posijal? Gdje si ih posijal? Nema pojma. Šta, daj, ne bi se igrat, znaš, da nam tu oko zgrade mjesto grmlja ne bi počeli rasti računi, kojiš? A, da rastu boju u zgradi. Jesu. Daj, reći, koga ti zapravo tražiš? Nemam pojma. E, sad, ako nemaš pojma, vidi, Zvonček, gledaj, slušaj, tu me gledaj, Zvonček. Samo direktno šibaš po hodniku, kužiš, i na kraju onda skreneš desno. Eto, a dalje buš se već otkuturala. Aj, sam šibaj, aj. Aj, polako. Već trebao sam reći levo, onda bi ga na desno zanesao. Koma! Ja, šefe. Dođi vamo. Da, šefe. Uzmi telefon. Da, šefe. Ukreni 92. Da, šefe. I reci dobar dan, ja sam budala. Dobar dan, ja sam budala. Ej, šefe! Tebi ovdje dosadno, Koma, je li tako? Ja, znaš, zabavnije je na satu fizike. E, super. Imam baš nešto za tebe, znaš. Pojšicu! Još bolje. Farma. Farma? Kakva farma? Fina farma, seoska farma. Kako je bila? Seoski zrak, seoski poslovi. Šta hoćeš bolje? Idila. Ne dolazi u obzir, mrzim selo. Mrziš selo? Mrziš selo zato što si seljak. Je to tako. Seljak ti glavu nosi. Evo moji bečki dječaka, a? Zašto bečki? Pa zato što ste ko ovce. Beee! Nadrađu ti danas plantažu, a? Otkud znate za plantažu? Pa sad znam tetku ti tvoju narkomansku. Ja, ba, nema nikakve plantaže, šalio sam se. Pa jeli, nema nikakve plantaže. Pa naravno da nema, niste sposobni ni travu uzgajati. A toliko polja zjapi prazno, neobrađeno, zbog ovakve mladeži. Ta današnja mladež. Ma mislio sam na vas dvojicu. Ajmo, idemo, briši odavde. A šta ti? Ti malo odbijaš poslušnost, a? I evo tak, evo sad je konačno sve spremno za odlazak na farmu. Wow. I ti dalje misliš da je to dobra ideja? Ja, nego kaj, Lili, boš ti zamislit sveži zrak, pa pajceki, pa kokice. Ajme, nemoj mi kokoše spominjati, biš! Ne, oprosti, zaboravio sam, ne? E, Markić! Ej! Bok, kad idemo na farmu? Ma čeka, što on ide s nama? Da, ide on s nama, je. Pa njegova mama me je zamolila da ga malo uzmem s nama. Znaš, ono, da nauči nešto o farmi i to, je. Ali, a ko će ga čuvat? Mene niko ne treba čuvat. Ma nemoj! Ovaj, a meni mama kaže da pajčeki smrde. Pa dobro, malo je, da. Čak je onda šunka ne smrdi. Jaj, enti, sedem rali neba. Ljudi,
Evo nas. Ferdo! Ma li to? Dobro došli na farmu. O, Bože, dragi, sva sreća da smo tu samo jedan dan. A ja jedno čekam da sretnem nekog poznatog. Rafa! O, Rafa! Gdje se skrivao? Sigurno ćeš njega sresti u ovoj rupi. Daj, Vanđa, kakva rupa? Budete vidjeli koja je ovo farma. Ljudi, samo da je stavimo u pogon, da je ono, kako da velim, da je upogonimo. Ja? I ti zbilja misliš, Ferdo, da bomo uspjeli? Kaj uspjeli, koma? Gle, pa mi smo uspjeli kak smo sin došli, ne? Pa to uopće nema kokoš. Ajme meni! Ne spomeni mi te vragove! Uči! Rekao sam kokoš! Muči! Ajme, Ferdo, ma što ti je ovo? Tata, tu stvarno nije ljudska noga kročila 100 godina. Ali dobro došlo, draga, zato bude dobro došla ova ženska ruka, jel' tak? Eli, ako misliš da ću ti ja čisti, grdno se varaš, dragi moj. Lili, ne budeš čistila meni, nego grofu, a osim toga tu su cure pa će sve pomoći. O, lipo, lipo, lipo si ti to smisli, a? Koji me vrag tira da ode dođen uopće. A kaj ćete vas dvojica raditi? Čuj, gle, Anđa, ovu farmu treba malo upogoniti, kujiš, treba, imamo pajceke, kraljice, kokice i... U ime, ne spominji mi, kokoša, rekla sam ti! Ime. Rafo, o, Rafice! Viki, što je? Kradica! A daj, ne lupetaj! Šta, kor? Pentagana! Iš! Jel, otišao, mogu otvoriti oči? Je, otišao je, evo, možeš gledat. To je ovaj domaći štakor, on ne grize, ne mislim, ne. Pa dobro, tata, jesi ti svjestan koliko tu ima prljavštine i posla? Cure, dajte, molim vas, dajte se malo saberite, smirite se. Mislim, di vam je mladost, di vam je ovaj pozitivan duh. Kaj imamo i duha? Daj, mislim, gledajte, daj mi, Viki, daj se smiri, molim te. Cure, prvo se ono malo raskravite, jel tak? Mislim, hoću reći ono, opustite se fino i tak dalje, a onda budem ja dofural ove nošnje ke sam posudil. Kužiš? Nošnje? Čekaj, molim te, tata, otkud ti nošnje? A pa, od kuda? Od kakvog kuda? Pa od ovoga kuda idu divlje svinje. I, kak izgledam? A, glupo koji si mi. Ot! Tvar ženo kapio! Cure, polako, Viki, Viki. Znači, cure, kak smo se dogovorili, jel' tak? Mislim, ono, ako neko pita, mi smo jedna sretna obitelj, tu, fino, a iz grada smo zbrisali zato, jer nam je pun kufer, nam je ovoga, i smoga, i buke, i sve je. I smoga. El, ma kako su oni išta mogli raditi u ovim štracama, kako? Jel' dobro, da? Da. Ajme! Ferdo, meni se nekak čini da se meni dal krivo obleku. Aj, koma, stari, nije kriva. A to? Mislim, imaš tu maramu na glavi zato jer ti moraš biti baba Ružica. Baba, ja baba, zato ja baba. Pa dobro, kaj se sad pjeniš, mislim, bez veze? Pa kak ne, svaki grunt na selu mora imati nekakvu babu. Markić, gle, znaš kaj buš ti? Ti buš mali od palube, ne? Kaj ti to znači? Ne, koma, smješan si. Čuj, Markić, kaj nisi čuli, ja sad više nisam koma. Ja sam baba Ružica. Ružica, no da. Baba. E, tak je, pa da, pa jasno. Kaj ti sereš, Liga, sereš? Znaš kaj, sad ide s menom, moramo skočiti do suseda, trebam zamoliti za jednu pomoć, tam koji? I to mu prvo delali, ja? Lili, daj ti si, zovim, daj malo počisti, ti si kako pravo žensko, nekog vraga delaj. Eli, oš ti metlom po leđima, a? E, bok, gospod sused. Bog doj, dački, kaj ste vi novi susedi? Je, i mi smo novi susedi. Si vidjel, Jura, kak je naš gospod sused pametan čovjek? Izgledaš ko Super Mario. Markiš, daj se opristoji, mama, kaj ćete, deca ko deca. Gospod sused, ja sam inače Ferdo. Badnjonac, Juža, badnjonac. E, drago mi je, a ovo je inače moj prijatelj Jura. Kopčam.
A kaj kopcete? Južo, ja tu, prijatelji, to je danas fest moderno. Već sa vidim. Gledajte, gospod sused, inače, mislim, ja imam jedan poslovni prijedlog za vas, ako ste... Joj, cure, ja stvarno ne znam kako da vam se ispričam za ublamažu. Ja znam, klekni. Ma da, kad je moj tata totalna budala, pa uvijek nasjede na svaku debilnu grofovu ideju. I to je istina. Da. A cek Jura, pa on je još veći debil. A kaj sad igramo bocu, istine? E, cure, ja ne znam da li je Rafa na ovoj farmi, ali ovaj mi se čini nekak poznat. Zapravo, još ga ne mogu prepoznat, ali... Daj, Viki, molim te, di si vidjela nekog poznatog da tak šmrklje izbacuje iz nosa i drži kokoš? Pa ja mislim da sam čula na novoj, nešto najavljuju tako. Mm-hmm. Mm-hmm. Ali ja u ovoj figuri vidim veliki potencijal, u stvari. Ja molim te, Angie, u ovoj obrasloj seljačini koja tak hračka i gledaj šta radi s guzicom. Molim te, Angie. Ne, ali čekaj, obuci ga, operi i malo podšiša i dobit ćeš novog Marija Valentića. Izfuj, ove nema zube! Jura, jesi sad stari skužil kak se fura biznis, ha? Je. A znaš kje mi nije jasno, Ferdo, a kak si suseda Jožu nagovorili da ti mislim posudi sve te živine, ha? Stari, kak sam, pa obećal sam mu da bude dobili jedno 2-3 litre rakije od ovog grofovog rođaka, ovog mate. Isti pijanac. Daj mali, daj tata ti je ovoga, mislim, kur. Gledaj, Jura, jesi ti svjestan toga, ne, da ova komisija za poticaj, oni dolaze negdje poslije podne, kuriš? I kaj je najvažnije, u tom trenutku kuriš utrči ovaj susjet Joža sa purekim, pajcek i kokice i tak dalje i tak dalje. A stari, mi se samo smješkamo i pravimo se ludi, kuriš, to je sve. Ne, Ferdo, ak smo, mislim, ludi, pa ko bu nam poticaj dal? Kuži? Vi ste obojca udak. Daj, mali, daj, pokazaj, ne mešaj. Gledaj, nisam mislil bukvalno, kužiš ono, baš da sad, ono, ne? Na kužu, kužu. Mi samo moramo, stari moj, izangaži ovoga, animirati ovoga inspektora, glavnoga, A kak? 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 Pa, znaš dobro, pa kak? Jesi ti buda, pa zato sam dofural cure. Jesi ti pedofil, e? A daj, mali, daj, ne! Ne kužiš ovoga, ne? Koji si ti maher, znaš kaj? Stvarno si maher, ja nisam, ne? Stari moj, pa zato sam ja, a ti si ti kužiš. Od toga, znaš kaj mi sad pada na pamet, o čemu mislim? Kaj? O jednoj debeloj, Jura, ono tu stoji u krug, fino, ono se onak se rosna, onak ono s pjenom na ustima, stari moj, i ono... Na ludu kravu, pa kaj ti je? Pa nem kraj, pa na pivu misli, butala jedna blesa, na pivicu. Joj, niš mi nemoj govoriti. Vi ste obojca pijanci. Daj, mali. Pašo. E, a kak se ti zoveš? Valent. Ne znam nikog poznatog ko se zove Valent. Jel, Valent, imaš ti curu? Ne, ali imamo krave i svinje tamo. Da, to se malo osjeti. E, draga, to se zove diskretni šar provincija, onaj novi parfem. Da, nema veze, malo škare, sapun i polo sata šopinga i ti si naš novi maneken. Angie, šali se, jel? Ne, uopće, nego Valent. Jesi ti bio kad u Zagrebu? A di je to? O Bože, mi moraš upoznati sve čari metropole. A srće, koji si ti siguran da nisi poznat? Eto ga, saliči na nešto. Vra, godnja koma, šta si sija? Moga si pomoć? Nisam ja koma, ja sam baba Ružica. Ma jesi li? Onda baba Ružica, pomozi. A, jok, stara mati i crnu vunu prede. Slušaj, Joža, dajte se lepo posadnijeti tu. Puno vam hvala na pajcekima i kokošima. Ja, se vredo, je to. Lili, ovo je naš sused Joža, ona mi je posudila sve ove živine. Ne? Lili, daj nam malo rakije donesi. Ma nemoj, eno ti boca pa uzmi sam. Ja, čas za jednu suzu.
Susjed, joj, susjed. Bute vidli jako je dobra, baš je onak prava. Domaća? Daj nam malo natoči, daj, vidi. Evo ide. Eto ti pa natoči sam. Sami vrag od babe, a ima iz čega prdnuti. Kaj ti radite? A, Markić, viš, cure, ti se pravi malo gluplje nego što jesu. Ko je to? Ma, to ti je neki glupi susjed. Ej, Cakini, evo ti moj broj, obavezno ga nazove kad dođeš u Zagreb. Aha, daj. Hvala. Ej, Cakini, a da ne znaš možda nekog poznatog ovuda? Da, Ferdo. Mhm. I znači, vi ste uspjeli pokrenuti farmu. Hehe. Slušaj, sad samo uvjerite komisiju i 15 somova je vaše. Da. Ajde, nazovi me kad komisija ode. Ajde, bog. Tamo bar nemaju šta za brljet. Evo, to bi bilo samo u kratkim crnim. Izvolite. Evo, kao što vidite, ulažemo. Imali smo i psa čuvara, ali bogec nam je krepal, ali... Naručili smo novoga čuvara, Čivava, je, dolazi za 2 tjedna, tak da, je, on bude čuval grunt malo. I tak, evo, sve vam je tu pred vama, sve vidite, ništa, izvolite, evo, malo da se... Hvala, lijepo vam je. Dobar dan. Dobar dan. Baš i lijepo što ste se vi ovako odlučili doći iz grada, preseliti ovdje. Je. Čujte, trudimo se, kak sam vam i Škednju rekel, trudimo se. A još je ljepše što ste odlučili uložiti u selo. Je. A trudimo se, velim. Vidim da imate puno mlade snage. Je. Au, pa rekao mi je da impresioniram, ne? Instruktoricu. Bože, ovo, inspektor. Ali Ferdo mislio da će biti inspektor muško, kužiš? A ti si neki... Dragi, krasni dečkić. A ćemo tebi prodat pajcike? Daj, Markić, daj, nemoj rokati. Šuti. Jel sad to znači, mislim, da ste vi manje više provjeru napravili u potpunosti? Još malo. Nije još formulari. Gospođa inspektorka, gledajte, kje budete si jednu, ha? Ništa, dok se radi, se ne pije. Pa dobro, da ne propadne. Olupi. Jasno, razumijem, mislim, pravila, to se mora poštivati, obavezno, jel? Ej ti, Ferdo će prodati tvoje svinje! Kome? Neko žensko, dođi! Oj! Evo, gotovo. A to je super, sjajno, baš sjajno. Nego, ako može, jedno pitanjce malo. Naravno, izvolite, recite. Možda je malo je nezgodno, ali mislim, ovi novčike koje su za nas, kad bi oni trebali se sjesti? Ha, znate kako to već ide, s birokracijom. Mjesec dana. Znam, da. Gospodine Juriću, bilo mi jako drago. E, poštovanje, vjerujte mi, evo, ljubim ruku. Halt. Ona! Halt, moje pajcake niko ne bu prodavao. Molim, vaše pajcake. Ma ne, sused i Joža, znači on se malo se šali sam. Ferdo, ti s mojim pajcekima namaš niš. To su moji pajceki. Ma gledaj, sused Joža, znate, malo si tu i tam spije, pa onda mu pobegne malo neke van. Nije, ona nam ih je posudio. Posudio? Istina, gospođo, istina. Gledajte, gospođo inspektor, ma ne. Na leasing! Ma nije, to je sused Joža, to izmišljam. Mi imamo svoje životinje, mi to hranimo tu, znate, na gruntu tu. Mi tu živimo osim toga, mi smo jedna familija, obitelj, tu smo vam mi, ne idemo mi nikamo okolo naokolo. Tu smo svi skupa, i svinje, i kokoši, i mi, svi smo tu. Osim toga, znate, mi smo vam ansambl. Ansambl! Je, i to ansambl, zovemo se Vlado. Čuti druga, baba, daj ti neke zapjevaj, gospođi, daj. Ja malena, suknica šarena, svata... Ja! Hoće da se busta! Ja nije, baba! Moramo,